Ja stvarno ne znam zašto, brate. Zašto? Zašto si mi to uradio? Brate, moje pesme nisu dobre, brate. E, evo, sad ću čuš jednu sam. Ajde, ajde. Alkohol u krvi, sada terate na ple. Zar ovo nije dobro, brate? Ajde, sad ti meni lepo objasni, zar to nije dobro? A pre nego što mi objasniš, napusti moje prisustvo. Dobro, brate, ajde, sad da čujemo i drugu pesmu. Koju si mi obrisao, ajde, nema veze, ovo. Ali nisam znao da sam u očima pao, a toliko si mi značila, samo pogledaj. Stvarno ne znam što si tu uradio, ali zašto uvek moraš da se ti upleteš u nešto, brate? Dobra, ajde, nema veze, ajde, čujemo dalje, brate. Jedan ljubav, jedan je san, jedan je grad, jedan je dan. Klinke smo zoruše, vole taj šipke, napade na usta pa ga napade na ruke. Jedan je život, jedan je rod, jedna je sreća, jedan je bol. To možda zašto ti ja nisam odgovarao na brate, tvoje komentare koje si mi bacao. Dobro, brate, nema veze, ajde čujemo dalje šta... Dobro, sve ovo moglo bude okačeno, nego to ti nisi dao da se okači, nije problem. Ne znam, brate, što brate? Što si stalno bez majice? Što imaš tu tvoju fuškajlu na vratu? Što se bečiš? Nema veze, ajde da čujemo dalje šta je sve moglo biti na internetu. Bio dobar s nekima na krvi nož, ispali više pljujete, ja više bit ću poznat. Meni nije jasno kako vas nije sramota, da vodite mi život, pratite mi svaki korak, ali deši me rečenica, to... Sve to moglo biti na internetu. Dobro, ajde, čujemo dalje, ajde. Ćuti tu, ajde, samo čujemo dalje, nije problem. Čekaj. Pice rekao bi da sam navijač i da ma ne se te prič. Da me neke druge stvari u životu sad zanimaju. Ne pesme da se snimaju i spotovi iz... Nije problem, vratit ću ja te. Ja viš da sam opet počeo pušim samo radi tebe, a u surovom sam treningu, brate. Nije problem. Ajde sad da čujemo dalje. Nije problem, ajde. Neće je čarobno. Hajde da slavimo. Au, bet, koliko si ti dosadan lik, bet, ja ne mogu da verujem, znači, brate, na zadnjih 500 spotova, brete, si ti meni morao da okačiš komentar i zašto ja tebi nisam, brete, odgovorio na to, ti si morao da mi obrišeš ceo akaunt, brete, stvarno nisi, brete, fair, ono. Nema veze, ajde, čujemo i zadnju pesmu, brete, pa da se ti ja lepo objasnim, nema veze, ajde. Hajde do... Slušaj ovo. Umorano tuge koju si mi nanela, pusti me u tvoj mesecu, ja da prespavam. I brate, mogo si bezobrazan, ja bi te pitao zašto to radiš, ali brate, zašto to radiš? Znači, stvarno ti meni nisi jasno zašto to radiš, brate. Aj, lepo sad odgovori mi, aj, odgovori mi. Zato što ja i dalje držim rekord, možda čak i u Srbiji, sa 330.000 viewa za dan i po. HA! NJE! Aha, brate, pa dobro. Pa, pošto ti držiš rekord u gledanosti za dan i po 300.000 pregleda, nije problem. Ja ću biti primoran, zato što si meni ugasio akaunt, brate, i zašto si ti gastos, brate, i zašto tebe pola Evrope slušaš, tako, brate? Da ti, brate, upucam kamericu, brate.